na ono baterije. Ma nisi baterije. Ti od toga, ti si zbog od svega što ti se dešava. Misliš da je to? 26. Uf. Jebote, ja imam operacije sve živo, pa mi nije. Razumeš, šta tebi, jebote, igraš futbal, skačeš, zipaš, ripaš, ti imaš snage, druže. Da, a vjeruj mi. Nije, pa nije ti fizički, nije nego glava. A ustajem, jebote. Držite ovo, stavite ovo, daj to gurni malo. Daj gurni malo, majke. Ti to, što ja ustanem, gledam, Jefranu juče kažem, šta radiš to? Ne znam, ne znam. Nije, ima čovjek ljubav, ni se jebu, ni ti šta. Maze se, dobro. A, drugarica. Znači da je... Se želim toplo mi bude i onda mi onako ne smije. Toplo, ti bude, pa tebi uvek toplo, ideš bez majice. Maze se, kupi kjera, druže. Maziš se, za te pare možeš se maziš napolje koliko hoćeš. Ne pričaš, šta ja slušam, druže, majko. Žene, ti mene, alo, alo. Može ovdje sve, može da se uvalim. Yeah. Oh. Poslednja pesma kad istegne, ako nisi na nogama, krk. Poslednja pesma kad se završi, ne da ležiš u krevetu, nema ležanja u krevetu. Moraš da si na nogama, druže. Na nogama. A, hoćeš jak je sedneš. Evo, 10 sekundi mi treba. Završim pljugu i ustajem. Jer... Podići ovo telo sad. Šta? Prošle godine, cvikere staviš. I legneš ovde na garnituru, krk. Oni su na početku bili... A ti misliš da nisu sad? Prvete, treba. Si ti normalan? Treba. Mi se nadaju da kao, oni su opustili. Znaš ti šta je najgore? Što... Tomoviću nije stigla kazna, a ne njima. Dobro, ono je bilo logično. Ne, to je pitanje kazne, nije pitanje toga. Druže, ne stiže ti, ko te jebe. Razmišlja, pravila lepo su stavljena na obolku, jer su ih lepo učukali. Imaš u pubu, imaš u radionici, imaš na 2-3 mesta po imanju, pa kad ti nije jasno, staneš ili pročitaš, ako nisi pročitao ugovor. Ja čitam ugovor više. Jedan jednom pročitam. Ja pročitam sve, već. Koga? Ugovor sam ovo pročitam. Ja ga isto nisam pročitao. Jednom ga pročitam. Ništa nisam. Ja kako se dogovorio, tako sam potpisao, ni čitam. Sve znam, jebote, pa nisam na auto. Pa šta? Ja sam dete. I hodam ko zombi. Pa od juče, prekjuče me svalilo. Rekao sam ti, znaš kad me ono... Misliš da je to psihički? Na naravno. Ma nemaš ti umo, više ti... Ti lud. Ti čovječe, ceo život vežbaš ovo ono. A... Ja izoperisam sve, igra, pa ne osjećam taj umor. Ko glas? Hodam sad kao zombi. Da potrčim. Nisam potrčao, pa ne osjećam, ajma tu toga. I popodne kad spavam, ja ranije ustanem, ne mogu više ni da spavam. A i popodne kad spavam, ja uvek ustanem pre one muzike i onoga sve. Brate, evo sad, koliko ne znam koliko smo tu, ja mislim da sam dva puta ili tri puta, da kažeš, odmorio više. Lud, bre, narod. Uvijek ustanem ujutro. Lud narod, kunem ti se, ludaci, bre. Ima neke teorije, kao, ma nećemo, nećemo, aha, nećemo. Pa ja nisam rekao to. Filip to rekao. Druže, koriste medijski prostor, ti znaš koliko košta medijski prostor. Garanta. Se smuvaju s minom, pomislite da ste... Ja garantujem ti. Drugi dan da se spavio... Mensur, car, ti, šta glumite, bre? Probudit ću se sutra ujutro. Mina nije normalna, devojka. Mina nije normalna. Mina 4 godine ovde nikad s parama nije izašla. Jebote, sunce. 4 godine ovde nikad s parama izašla nije, devojka luda. Devojčka nije normalna.
možda daš honorar, milion evra nedeljno. Sve ti jedno. Ona neće zaći s honorarima. Možda daš milion evra, bio bi napisao ugovor. Nije sve jedno, druže, koliko je napišeš ugovor kad ne izađeš param. Kotara. Da, i ono isto. Kazne, kao ništa, kao. Ja ne znam koliki su to njihovi honorari da ih toliko boli kurat. A ne znam niči koliki njih me zanima. Ne, nego kažem koliki bol u kurcu imaš, druže. Bre, napolju rade za 300-400 evra mesec, znam, jeste normalni, bre. Ovi ne mogu da ustanu, sunce te jebala. Oni ništa ne rade. Šta rade? Nema nikakav stres, druže. Šta rade? Jebu se, jedu, piju. Jebu se, jedu i piju, druže. To kao ja, zelje, ubili smo se, ovo smo, gdje leči se, bre. Car kaže, doprinosi rijal. I jo majko moja, jo majko, ja bih gluplja budala, ja većih budalaština u životu vidim. Ne, ovo ne bi moglo da funkcioniše bez ovih budaletina. Mm. Pa svaki godine s druge budaletine. Pa sve gledanije, kad je to veze ima s pojedincima, druge. Stiglo pismo, nema šminkanja, lakiranja noktiju za stolom, se vi se šminkaju i lakiraju noktiju. I meni se čude kad teram iz pušione, hoću sam da budu. Šokirani ljudi. Bez dozvole voditelja, ni jednom ušao nisam u pušionu drugu. Bez dozvole. Puši, ti oprosti. Da prinose reality u seru, potuš kabinama i izbacuju govno u mlazovima u hodu. Sačuvaj me, Bože me, sačuvaj, majko rođe. I tu fejkuju neke emocije, neke... A teško ne vidjeli mamu i tatu. A? Teško ne vidjeli mamu i tate. Ma jeste, jeste. Nisu i vidjeli, teško. Hvala se. Baš teško. Piču lepo, ma. Zbog mamu i tate, pa nisu im ni oni volji, veruj mi. Čim su oni ovakvi? Veruj mi. To kad kažu, znači, mamu, odmah mi je jasno. Kad ih vidim, vidim im mamu i tatu. Ima ti tih priča. Moji su divni, jesu divni koji ti. Što si divan. Brklička ti materina. Eto, ja ne znam šta meni. Vi moji su divni. Nisu maco divni, isti su. Ćao. Isti su koji ti. Od koga ste, dobri ste. Ko zna kakvi su vaši, da ih stavimo pod kamere da vidimo. Big boss, money, money, ti restorani. Sačuvaj. Ja ti problema nemam. Samo znam kakvi su bili, dobro su mi spod, dobro ne. To nije opravdanje. Boga mi ovdje se pravda izda mnogo manje. Stari, muž me prevario, izdao i ostalo, ajde prepatali. Pa to niđe, pa to samo kod idiota prolazi. Pa, pričam ovdje za mnogo manje stvari. Ali oni misle da su se opravdali. O tome ti pričam. Oni misle da su se opravdali, možda da se opravda kod... Moji su razvedeni... Kod enih imbecila to može da prođe. I ostale priče. Ja bi mogla da oplakujem na svoju sudbinu. Da je to opravdanje. Da je to opravdanje. To da. Ali to nije opravdanje. To nije opravdanje, druže, ni za koga. Nemamo mi... tri godine da je to opravdanje, druže. Kad postaneš samosvesna osoba, kad skontaš da u svom životu sve zavisi samo isključivo od tebe, onda
nemaju veze. Radili su na loše veze u životu i partnere i... E, baš će... Ba, imala sam momka koji tuku me 4 godine. Pa šta si radila s njim 4 godine te tuku? To je tvoj izbor. Neki stvar u životu možda biraš, neke ne. Dođu ovde bre da glume budale bre šta ti je. On to vole bre šta je s tobom. Su bolesnici bre. Možda nisu bolesni, možda su samo to neke, znaš, varijacije u ponašanju, ko zna. Oni vole da se tuku, maltretiraju. Vole ljudi, džaba. Znaš ti kad neko nešto voli, a i ti meni objasni razumno da neko voli u toku seksa da neko piša po njemu i da sere. Da, isto tako voli da ih tuku. A kaj tebi rođe na matur? Ne potuku. Slušam, ovde 4 godine me tuku. Za te stvari, tim stvarima ne diktira razum. Tim stvarima diktiraju neke druge stvari. A onda, s druge strane, kažu imali su idealnu porodicu. Pa kako ti iz idealne porodice... Ma ko, bre? Razumeš, pa daj... Milicu, ovo, bre, pa pogledaš ih samo i sve ti je jasno kakvi su roditelji. Kažu, deca su bolja verzija roditelji. Pa kakvi su vam roditelji lepte jebo kad ste vi bolje verzije? Ste vi normalni, bre? Bre, ološi neki od olu, deće kruškano pod krušku, isti kurac. Da pusti me ti tih priča, majke ti rođene, to mogu pričaju maloumnicima po putu. Znaš, kaže, ja sam izrod. Ne izdušao izrod, nego si ti slika tvoje roditelja. Slika, prilika. Ne ti tih priča, majke ti. Glavne su im teme pičke, kurčevi, lizanje, pušenje i ostalo. I da li mogu tako brzo da izdrkaju ili ne mogu? Sačuvaj me, Bože, bre, i sakloni. Sačuvaj me, Bože, bre, budaletine, bre, klasične. Jadni mi, jadni upamet pičkama materina raspala. Koji dan, danas je petak, jel? Mhm. Joj, danas, kod čorbe majicu, tamo. Mhm.